Još malo bih Suzana s tobom prokomentarisala apropo onoga što smo pričali za Daniela, da mnogi se onako spremaju šta će uraditi, kakav scenariju će da osmisle. Uvek ljudi zaborave za onaj efekat, pravi efekat da ti ne možeš da odglumiš ako si tamo mesec, dva, tri, četiri, pet, pa možeš mesec dana glumiš, ne možeš dva, tri. Da li misliš da su Tara i Ša napokon popustili kočnice i da je ovo stvarno ljubav koja je možda treperila ili možda deo nečije igre, nečijeg dogovora, kako se već spekuliše, ja ne znam, pa me zanima tvoje neko viđenje. Definitivno nešto što je obeležilo. Jao, jeste. Evo, sad ću da vam kažem iskreno. Ša je bio sa mnom u sezoni 2. I jako dobro se sećam tog perioda kada se on igrao sa Draganom Mitrosu, devojkom, mislim, ženom, pardon, koja je potpuno ono opuštena varijanta, koja u najmanju ruku je htjela da ima neke veze i vezice sa bilo kojim zadrugarom. Prosto su se ono našli, priča, neka druženja i tako dalje. I jako dobro se sećam kako je on reagovao na sva ta pitanja novinara, Milana i tako dalje. Kako je burno reagovao. Ja govorim, ne, ništa nemam, ne, kakvi moja žena, sve super. Meni je Ša totalno okej lik, mislim, ono, vreme koje smo proveli zajedno. Potpuno je okej lik i onda smo ono, što ja kažem, evocirali, on, Ljuba i ja, naše uspomene sa farme. Mislim, imali smo neku temu van zadruge. Znam koliko mu je bilo teško zbog svih tih pitanja vezano za Draganu, zbog njegove supruge. Da na kraju je i puko i plako i jedva čekao da izađe. Šta se ovo desilo sada sa čovekom, ne znam. Suzana, da li misliš da je Švaler trajna kategorija? Ma, jao. Jao. Karakterna crta. Jao. Jao, majko moja. Čekaj, Ivana, jel treba, što ti kažeš, Švaler da se pokazuje na javnoj televiziji? Apsolutno. Staj, molim te, smešno. U krajnjoj liniji, opet, malo pre sam ti rekla, malu Taru ne poznajem lično, ali mislim da je ona isto željna neke zaštite i ljubavi, ali stvarno sam iznenađena, sam potpuno, opet kažem, ja nisam neko ko će sada da osuđuje, ali sam iznenađena uopšte celom pričom, postavkom od prvog dana Ša kad je ušao, koliko se držao i šta se sad ovo desilo? Da li si očekivala da će se ovo desiti, iskreno? Ne, ne, bila sam, ja sam bila ubeđena da će on da bude jak i stamen i da će i dalje da, pa dobro, malo vežba. Koliko puta pokušavao, pa 3-4 puta je ovaj. Nije još uvek našao put do kuće, od zadruge, ali dobro, nebitno, znači nisi verovala da će se ovo desiti? Ne, nisam verovala. Ne znam, stvarno ne mogu da verujem da sam ja ispala u ovim godinama naivna. Da sam stvarno verovala da će onda izdrži do kraja, da će onda bude tu bez obzira duple stariji od nje, da će da je posavetuje, da će da ipak, evo, ja isto pratim ovo ludilo, da će taj sedmogodišnji brak da sačuva, ima prelepu ženu ili je imao, ne znam, sad nebitno je. Znam koliko je pričao o njoj, koliko je plakao, šta se ovo desilo sa čovjekom, ne znam. Pazi, da vam kažem, što devojke, odvratno bi mi bilo da saznam da je to sve urađeno zbog opstanka, zbog 10. jula, ne daj Bože, mislim. E sad, ljudi, ja sve mislim da se i on malo zaljubiška. Možda malo više.